U posudu za mešanje sipamo 200 ml toplog mleka, 200 ml tople vode, otprilike nekih 30 ml ulja, 7-8 grama suvog kvasca ili 25 grama svežeg i 1 kašiku šećera. Sad sve to promešamo. Dodat ćemo zatim 700 grama mekog brašna, 1 belance, žumance će nam trebati kasnije, i 1 ravnu kašiku soli. Sve sad to mešamo varjačom prvo. Kad nam se ovako testo zgusne, skinemo sa varjače i nastavimo da mesimo rukom. Testo će biti na kraju prilično lepljivo i mekano. Nije potrebno testo da se dugo mesi, već samo koliko da pokupite sve mrvice koje se nalaze okolo. Testo je još uvijek ovako prilično lepljivo i sad sipamo 20 ml ulja i sve premesimo. Testo na kraju ovako oblikujete u loptu, okrenete, bitno je da vam je od gore pouljeno, prekrijete krpom i ostavite 30 do 60 minuta na toplom mestu. Dok čekamo da nam testo naraste, iseći ćemo 2 glavice luka, ovako na kriške. 1 glavica će nam trebati za nadev, dok ćemo drugu koristiti za posipanje kifli. Pošto iseckamo luk, narendat ćemo još 100 do 200 grama bilo kojeg tvrdog sira. Vadimo testo, tu ga blago premešimo, a zatim delimo na onoliko delova koliko kifli želite da dobijete i koje veličine želite da vam budu. Otprilike na nekih 8 delova. Svaki ovaj deo dodatno ćemo oblikovati u lopticu. Ovako pripremljene loptice ostavit ćemo 5 do 10 minuta da odstoje, pokrivene krpom kako bi nam još malo otpustile. Uzimamo jednu po jednu lopticu, prvo je malo rukom stisnemo, a zatim razvučemo u krug. Pošto razvučemo u krug, pračnika nekih otprilike 20 cm, uzimamo omekšali maslac i mažemo na jednu polovinu. Preklopimo zatim. I to je sve. Postupak ponavljamo sa svim delovima testa. Znači razvučemo, premažemo i preklopimo. Poslažemo sve u 2 pleha u koje smo stavili papir za pečenje. Od dole možete podmazati uljem i ne morate. A zatim sve ostavljamo 20 do 30 minuta, zavisi koliko vam je topla prostorija, da odstoji. Dok nam testo naraste, pravit ćemo nadev. Stavili smo u tiganj 1 glavicu iseckanog crnog luka, dodat ćemo 50 ml ulja, a zatim ćemo sve to malo posoliti. Zagrevat ću sve na jačoj vatri, a zatim ću kada se tiganj zagreje smanjiti na srednju. Nastavljamo da tinstamo luk sve dok višak vode ne ispari i luk dobije onako svetlo žutu boju. Dok se luk pržio, isekla sam jedno srednje belo meso. Tu ćemo sada dodati 50 ml vode i po želji možete da dodate razne začine. 1 kašičica paprike, 1 kašikica belog luka u prahu, 1 kašičica karija, pola kašičice bibera, 1 kašičica đumbira u prahu, kašičica sušenog pešunog lista i 1 kašičica kurkume.
sve zajedno promešamo i ostavljamo na srednjoj vatri da se prodinsta. Ovo se sve zajedno dinstalo nekih 15 minuta dok nije ispario višak tečnosti. Ja sam sad nešto smanjila vatru, bila je malo jača. Ostalo je još da malo posolim, pošto sam posolila samo luk. Sve izmešam i nadev je skoro gotov. Skidam sa vatre i ostavljam da se hladi. Dok smo napravili nadev i ove buduće lepinje su nam ostajale, umutila sam ono preostalo žumadze sa jednom kašikom mleka i sad sam ih sve premazala. Na svaku ćemo staviti prvo koju krišku ovog luka, a zatim od gore malo ovog prethodno narendanog sira. Od gore još sve posipam origanom, uključujem rednu da se zagreje na 200 stepeni, a tamo će još malo ovo sve da odstoji dok nam se redna zagreje. Nadev sam prebacila u drugu posudu i sada ću tu dodati 3 kašike kisele pavlake i malo majoneza. I sad sve to mešam. Kada nam se sve ovako fino sjedinilo, nadev nam je gotov. Gotove. Pekla sam ih nekih 17-18 minuta. Ovako izgledaju ispečene. Gledajte magiju. Opa, kada otvorimo, unutra možemo da stavimo nadev koji god želimo. Moje deca ovo obožavaju, zato brzo idem da ih napunim i klopa.